Dobar dan, ja sam Irina Damjanović. Danas me ne vidite, samo me čujete. I pokazat ću vam kako da na video sa YouTube-a dodate titl, odnosno prevod ili transkript. Najprve odaberete video, kliknete podešavanja, odaberete titlove, dodaj titl je ono što nama danas treba, ali pre toga, a možete vi to uraditi i posle toga, idete na opcije i tu birate koja vrsta fonta, koja boja, veličina, boja pozadine, prozirnost pozadine, one trake na kojoj se nalaze slova i tome slično. Idemo na dodaj titl. Izabiram jezik. Pošto je transkript u pitanju, biram srpski, znači isti jezik kao i onaj koji se govori u videu, a kada hoću da prevodim, biram engleski ili unesem jezik na koji već prevodim. Ovako izgleda mesto za rad. Kada ste već nešto radili, moći ćete i da izmenite. Ovog puta ja hoću da obrišem neke stvari. E sad da se upoznamo s ovim ovde okruženjem. Ovde unosimo tekst, titla, pritisnemo Enter ili ovaj plusić. Ako hoću da piše moje ime, da sam ja učestvovala u unošenju teksta, onda imamo ovo štiklirano. Ako želim da ostanem anonimna, to je da se ne zna da sam ja to radila, onda ću odštiklirati. Štiklirano je, pauziraj video dok kucam, zgodno je jer čim krenete da unosite tekst u ovaj ovde deo, video se zaustavlja. Ovo ovde sivo, pretpostavljam da znate, je jedan ovako vizuelni prikaz zvuka, znači što više skaču ove sive, ovi sivi vrhovi, to je zvuk jači, tamo gde su smanjeni ili gde ih nema, znači da u tom trenutku je tišina na videu. Pa vam i to može pomoći u nekom praćenju. I ovo je neko zoomiranje, ali vidjet ćete kasnije malo bolje kako to izgleda. I dakle, zvuk sa ovog videa nećete čuti. Ali Irina na videu kaže, dobar dan, ja sam Irina Damjanović. Vidite, odmah se zaustavio. Dobar dan. Plus ili enter, pojavilo se ovdje. Sad ću vratiti ovaj klizač da vidite kako to izgleda na ekranu. Ceo boks sa tekstom mogu da pomeram duž videa, znači ovo je trajanje videa, ovo su sekunde, minuti kasnije. I mogu da produžim da mi to traje od ovde gde je Irina počela da priča do 4 sekunde gde je ispričala priču. Dobar dan, ovde ja sam Irina Damjanović i danas pričamo o sunđerima. I da nastavim ovako. Posle toga je Irina nastavila da priča. Kada govorimo o sunđerima, obično mislimo na bla bla bla. Evo ga je ovaj drugi. Ako mi se baš mnogo zalepilo, pomerit ću i onda ovo namestim tako da onoliko koliko taj deo stoji na ekranu, da odgovara tekst onome što tekst koji piše, da odgovara onome što u ovom slučaju Irina priča. E, sada se malo bolje vidi čemu Zoom služi. Znači da mogu da vidim veći segment videa ili manji segment videa u zavisnosti šta mi je potrebno. Zgodno je da prvo ukucavate sav tekst pa tek posle da štelujete u drugom slušanju da štelujete ova trajanja. Prosto meni je bar tako jednostavnije, bolje držim koncentraciju, manje se zamaram. I kad to završite ili kad ne završite, svakako se čuva u radnim verzijama. Kliknete na pošalji titlu. Neka drugi nastave rad na njemu, to je naznaka da nije potpuno dovršeno ili da spremno je za pregled. Idete na pošalji, to meni, Irini, kao autoru YouTube kanala stiže informacija, ja to pogledam i odobrim ga, znači ne mora da čeka odobrenje cele YouTube zajednice. A vama se YouTube zahvaljuje na doprinosu i nudi nam da doprinesete još nekim pregledom, prevodom, transkriptom i tako dalje. Ovo zatvorite, a ja vam se svakako zahvaljujem na vašem doprinosu.